Optužbe na račun rada lokalnih funkcionera Srpske napredne stranke se ne dešavaju prvi put. Nepotpune informacije i površna saznanja su već nekako simptomatična, pa bih vas ukratko informisala i naravno uz validnu dokumentaciju potkrepila moje tvrdnje koje su sledeće. Agencija za sprečavanje korupcije sam uredno prosledila zahtev za mišljenje po pitanju učestvovanja na izborima 2020. godine i ulazak u lokalni parlament s obzirom da sam bila druga na listi Srpske napredne stranke. Odgovor agencije je doslovno da nemam sukob interesa kao načelnik Pirotskog upravnog okruga da se nađem na listi za lokalni parlament i budem u istom i odbornik. Ovo su u ostalom i dva nivoa vlasti, republički i lokalni. Takođe sam se agenciji obratila sa pitanjem da li postoji sukob interesa da budem član nadzornog odbora Tigra AD, jer sam načelnik okruga. Agencija mi je takođe i ovog puta dala pozitivno mišljenje koje glasi da nisam u sukobu interesa. O ovome sam obavestila i Vladu Republike Srbije jer sam njen radnik i takođe sam dobila odgovor da nisam u sukobu interesa. Sve ovo o čemu sam vam prethodno govorila dajem vam na uvid i demantujem optužbe Žarka Todorovića. Ovim stavljam tačku na dalju polemiku sa odbornikom Todorovićem,